Da bi se izbeglo to da se direktorska mesta u javnim preduzećima dele po partijskom ključu, pojavila se ideja da se oni biraju na konkursu. Ali da li bi bilo još bolje da ih traže specijalizovane agencije, headhunteri, odnosno lovci na kadrove kojima se za takvu uslugu inače obraćaju uspešne privatne firme? Upravo to je takve lovce pitala Irina Ivić na Vivaldi forumu koji se tradicionalno održava u Drvengradu na Mokroj Gori. Običan dan u Drvengradu. Ulice pune turista, a iza ćoška majstori. Na Mećevniku uvek nešto novo i uvek se još nešto zida, za turiste i za zaradu. Poslovanje u plusu jedna je od prvih odlika uspešnog preduzeća, kakva su u Srbiji uglavnom u privatnom vlasništvu. To je i prva uočljiva razlika u odnosu na državne firme, koje su uglavnom u minusu, a za šta po pravilu krivimo čelne ljude. Zato je jesenji Vivaldi forum bio pravo mesto da stručnjake pitamo treba li direktore javnih preduzeća tražiti kao da tražite menadžera za privatnu kompaniju. Ceo izbor kadrova za javni sektor je većinski, znači čast izuzecima, je većinski neprofesionalan. Znači, kažem, ne profesionalno, ne u smislu da se ne bave svojom profesijom ili da je izvršena na neprofesionalan način, nego da su ljudi koji na ta mesta dolaze nisu ljudi koji imaju profesionalno poreklo iz te oblasti. Direktore javnih preduzeća imenuje Vlada Srbije, a nije više tajna da se ta mesta dele po partijskom ključu. Nije to izuzetak srpskog sistema, ali jeste to da stručnost nije uvek preduslov za funkciju. Nedavno najavljena profesionalizacija fotelja trebalo bi da u njih dovede stručnjake. Ali kako? Najbolji način da kompanija radi sa ljudima ispravno je da u principu zaista odgovara građanima Srbije ili vlade Srbije o svojim osnivačima i da zaista postoji mehanizam koji motiviše kompaniju da postiže pozitivne rezultate. A za to postoji čitava strategija, kao kada fudbalski tim traži boljeg trenera. Dovoljno je da se napravi pregled da li ljudi koji rade u tim industrijama koji su dobili funkcije upravnih odbora, u upravnim odborima u javnim preduzećima, imaju iskustvo iz te oblasti. Ako nemaju iskustvo, onda su na pogrešnom mestu. Ti kadrovi bi trebali da imaju odnos prema tom svom radnom mestu na isti način kao i poslovni sektor, samim tim. Ukoliko to preduzeće radi aktivnosti na terenu koje može neko smatrati monopolom, da se to preispita, da se otvori tržišna utakmica. Vlada Srbije najavila je da će uskoro igrače za svoje timove, to jest preduzeće poput EPS-a, Srbije Šuma ili Telekoma, tražiti na javnim konkursima. Iako mnogi prvo sumnjaju u njihovu objektivnost, stručnjak je više brine kako preko oglasa pronaći nekoliko stotina profesionalaca za javna preduzeća. Tu bi na scenu mogli da stupe lovci na glave, oni koji na tržištu kadrova znaju da pronađu najbolje. U evropskim zemljama to im je uobičajeni zadatak. U Srbiji to do sada nije bio slučaj. Postoji više korupcije, postoji više nepotizma, postoji naravno u svim zemljama. Svi su ljudi, ali postoje sistemi koji odbacuju nepotizam, korupciju, ima ga manje. Ovde možda nema te sistematizacije, ti sistemi su možda na svom začinku. I samim tim će i ljudi koji jesu kapaciteti, koji bi mogli da vode određene kompanije, biti u šansi da pre svega i dođu na takva mesta, a definitivno njihov učinak treba meriti kao i da rade u kompaniji koja je akcionarsko društvo ili je deo ili bilo koja druga. Uglavnom slušamo pravdanje da su oni prethodni krivi za današnje dugove, kao da sadašnja odgovornost ne postoji. Tako će, kažu stručnjaci, biti dok država ne prestane da popunjava rupe nastale sopstvenim greškama. Generalno, to se dosta svodi na mandat koji je određena politička partija, vremenski mandat, ima. Tako da je njima važno da u tom mandatu to bude sve najbolje. Šta će biti posle, verovatno je stvar za razmišljanje kada opet dobiju mandat ili kada neko drugi to dobije. Oni koji su stranački postavljeni neće na sebe da preuzmu rizik da otpuste višak zaposlenih, reorganizuju rad ili otplate dugove. A upravo to je ono što od menadžera traži poslodavac u privatnoj kompaniji. Ali kada je poslodavac država, sve je drugačije. Barem je do sada bilo. Bilo bi potrebno postoje ozbiljne, ne samo garancije, nego da postoji ozbiljan precedent i sigurnost za te ljude koji su profesionalci da ih država neće izigrati,
time što će oni žrtvovati svoje karijere da rade nešto što bi bilo i u opštem interesu. Znači, koliko kod nas postoji svest i spremnosti, o tome, za to ja nisam siguran. Svest, kako slušamo u poslednje vreme, postoji. Do realizacije ćemo se, sudeći po srpskoj praksi, načekati. Osim ako se u predizbornoj trci ne nađe interes da se sa reči zaista pređe na dela.